Entendeu? Oxi, mas tu... E, čekaj, gdje držiš ovo obično? Što da staviš? E, da, hoće, donesimo samo jednu malu ovaj. Nego daš kako, uđe Džeko, kaže Zoran Gačić. Pa naravno, evo sad ćemo sa Batamikom da pričamo o svemu i svačemu. Duci Ivanišević, evo ljudi već gledaju. Ljudi su već sa nama u ovom trenutku. No, a gdje je Mikina ona čaša? Daj bre, Miki. Ja, a dodaj i onu moju, molim te, tamo još. Čekaj da je. Evo tu ispod ovaj. O, pozdrav za Jovanku. Najteže prazno. Da, prijatelji moji, evo. Upravo to, ovaj. Čuli ste, najteže je prazna krigla. Da bi moglo da se radi, jel tako, tako je. Treba nešto i da kresnemo je. Prema tome, evo sad samo što nismo ovaj, krenuli sa pričama. Evo, mi kad zasipamo? Može, pa naravno, zašto ne bi mogli. No name pivo. Dok ne navatamo sponzora. A kasnije... Svi pojavio sponzori. Ma, ej. Ima, evo, toliko da ne ima ali da neki neozbiljni, pravo da ti kažemo, da. Tako da, ovaj, kad navatamo nešto... Ja ću biti sponsor kad bude počela ozbiljnija prodaja knjige. Da, o tom potom, evo, sad ćemo mi... Jer sam dao ovaj, nekim. Sad ćemo mi da krenemo, samo je... Ova maleckka šankirica što je na privremenom radu, nismo baš nešto zadovoljni sa njom, pa ne možemo u program da je stavimo. Ovaj. Moraš sam da se slobiš. Moramo sami ovaj. Nego, evo, realno vreme, 22 sata i 25 minuta, bar kod nas ovde, po južnobanatskom vremenu. Kao što vidite, ide slika, ide ton i naš i vaš večerašnji gost Mika Stanković. A o čemu ćemo mi večeras pričati, pa... Možda neko i zna deo njegove životne priče, ali on je tu da iz prve ruke vi to čujete. Inače, danas je četvrtak, 6. septembar leta ili jeseni koja polako dolazi 2018. godine. Dragi prijatelji, nastavljamo naše druženje, našu priču na WebMTV Rock'n'Roll Radio. Meda je ovde za mikrofon, za kamerom broj 1, je li tako, Medom? A moja malenkost ovde vodit će priču sa našim i vašim večerašnjim gostom, našim drugarom, dragim Pančevcem, Mikom Stankovićem. Šta da ti kaže, Miko? Eto, mi se poznajemo prvih 45 godina, je li tako? Do sada, tako, ja i Mika, ono, jedno 45 godina smo drugari, pa bi mi da krenemo tako, pa te Miko, kad si prvi put ovaj, kad je počelo to tvoje zanimanje za kameru, za fotoaparat ili, uopšte, kako si i na koji način ušao u tu priču, ovaj, jel ti to, rođeno si dobio smenu 8, a? E, kasnije, sve je išlo preko... Pančeva, preko kino kluba Pančeva. E, da. Ja, Bora Konj. Pa Bora, da. Bora Konj, Milanović. Da. To je bitno, ne samo da zaboravio. E, a reci, molim te, gde je bio ovaj kino klub? Tada kad sam ja došao preko puta kulturnog centra. Da, tu pored muzičke škole. Da. Tu je bio ovaj kino klub i tu je počelo okupljanje, tu već i... Ivan Rakičića, društva. Oni su stariji kao pa. Oni su stariji, molim te, samo nemoj da otkrivaš koliko su stariji ovi Ivan Rakičić u tebi. I tako počinje ta tvoja prva priča, kako ono, si osetio da si za to?
što je to bilo u početku, pa sam posle ipak rešio. Prvo sam se zaposlio u Novosadskoj televiziji, pa sam upisao na akademiju, normalno kameru, ali nisam diplomirao, pošto mi nije interesuo. Loši su profesori bili. Mada su se posle žalili kad sam dobio onu nagradu kao najbolji televizijski snimatelj u Staroj Jugoslaviji, zbog čega neću da završim i sve to baš jedan od ovih profesora koji me nešto nije vario, ali posle shvatio. A mi kaže, pa vi ste najbolji u klasi, je. Ali nema veze, nije bitno. Bitno je moram da ti samo da pozivimo Acu u Malme, o Acu, kaže, aj živjeli, Acu, ajde živjeli, kad će da dođeš, Aca, druže moj, evo Ljilje Šupice. Lela Stojno, odreću ti jednu malu tajnu. Do sada 2525 pregleda. Malo li je? Za 40... Sa sve sabotažama. Sa sve sabotažama, što kaže Meda, eto, malo li je. Mislim, Abrašević, ovaj najava nove sezone, imali smo koliko već u utorak. To je manje od 48 sati. Abrašević, eto vidite, I komentara i mnogo lepu priču koja je... Jo, Chris Balkan, naš drugar na Floridi, pozdrav za... Chris, moramo... Florida prisutna, pa ne sumnjamo da nas Florida gleda u ovom trenutku. Da, pa moramo da odgovaramo. Pozdrav Džeku Miku, odavno ne... Miće Jovanov. Kaže, Miće, bata Miće, kaže... Pozdrav, Džeko, Miko, odavno ne vidih. Miko, ne menjaš se, pozdrav. Ej, bata Mićo, moramo da krenemo onu priču da bi aktivirali korzo. Pazi, Miće, ja... Evo, ako je neko raspoložen, neka se javi da postane član inicijativnog odbora. Naime, znaš o čemu se radi? Hoćemo da aktiviramo korzo. Da šetamo malo korzom, znaš. Jednom nedeljno, nema veze, od 7 do 9, onako, sa par nekih sadržaja. Pa nek se jave Batemići, Jovanovu ili mene ili... Evo Miki, Miki je stari šetač sa korzo, je li tako Batemići? Koliko si cipilica i opatika izlizao tamo? Ajde, pa da, tu si morao da dolaziš zbog punk kluba. Da, ali sam ja posle imao pauze malo veću, jer sam snimao po svetu, morao sam da putujem. Stići ćemo mi po... Da bi stigao do sveta, trebaš da kreneš sa korzoa. Pa uvek je tako bilo, je. Eto, vidite, ljudi, vraćamo se bez korzo ništa. Naša priča ipak počinje sa korzo i pančevačkog punk kluba, punk kino kluba. Kino kluba, pančevo. I Bore Konja Milanović. Da. Da. Je nešto vrlo značajno što je ostalo posle punk filmu iz Pančeva, jer su to najznačajniji filmovi o slikarima koji su urađeni uopšte, koji ima stara Jugoslavija. Da ne kažem, danas je ostalo nama tu. Recimo, Batemiće kaže, izložba oldtimera. Pa evo mi ovaj kao oldtimer. Na korzovu. Mislim, može, Batemiće, ma na korzovu, ma sve ćemo da uradimo. Samo da ožive. Evo, Batemiće, on je bio direktor atelja mladih. I šta kažeš, tako krene priča ovaj... I onda kreneš ovaj, odatle malo naučiš zanat, tako? Upišeš kameru... Pa da, ali sam ja već putao jako mnogo po svetu, jer mlada televizija, i startuješ, ako si među prvima bio, onda je normalno, ali svi smo imali negde slični godine, nismo bili matorci, nego klinci, i tako se razvija karijera. A koje su to godine? Sredine 70-ih? Ne, to je 77. Evo, mogu sad ti objasnim, moj prvi teren. Da, prvi teren. Inostranstvo. Počeo sam od novembra 76. da radim. Prvi teren je Iran, Irak i Kuvajt. Pratim... Još Homijenik. Da, ali slušaj o čemu se radi. Da. Kad nekih 250 km od Bagdada, naši su gradili nešto tamo, ono Mika Antić. Gde si Mika? Ja sam se, hvala Bogu, poznavali i po pančevačkoj vezi i po novosadskoj. I on mi priča, kaže, vidiš Miko kako je svet mali. Apropo toga što smo se... Kaže, šetem ja Torontom kad naletim na Minju Subotu. To i ovo. Ali da se vratim na Miku.
Hvala Bogu što smo davno počeli da snimamo taj film o Miki Antiću, nije završen još, ali ćemo ga završiti. Međutim, i dobro je što smo uspeli prošle godine, oktobar meseca, da snimamo njegovog i mog prijatelja Rašu Popova. Nažalost, Raša Popov je 3 meseca kasnije otišao na onaj svet, ali smo ostavili tu priču da završimo film i o Miki. Mislim, morat ću da završim. Snimali smo baš u Mokrinu. Pozdrav komšiji preko Zokiju. Znači, Bagdad, Iran, Irak... Iran, Irak i Kuvajt. A to je pre dolaska Homeine na vlast, pre nego što su ovi... Još je Reza bio živ, jel? Pa ja bio i kod Reze, znaš šta, pa to je... I ja u Reza pahlaju, molim te. Nemoj da mi pričaš to. Pa, znaš ko je, sad moram da se vratim kraj karijere u televiziji. 87. napuštam televiziju, stalni radni odnos, što je bilo neviđeno za sve... Čekaj, Miko, aj malo u carskom Iranu kod Reze pahlavija. Kako to beše kako je to vreme? Znamo sad kako je to vreme. Bombardovanje i non stop onih eksplozija. To je bilo za neverovati kako izgleda i Teheran i sve to, mislim, stvarno, grad sam i sve to. Prošlo je vreme. A čekaj da te pitam nešto, to je bilo ono 5000 Persije, 5000 godina Persije. Nešto posle toga. Posle toga, da, bilo je veliko obeležavanje, ja se sećam. Ne, oni su uopšte vrlo ozbiljan narod. 5000 godina Persijskog carstva. Ali pazi da se vratim na priču. Ja kad sam napustio televiziju, prvi posao, prva tezga, znači stalni radni odnos, zove me Krivec, koji je bio glavni urednik RTS. Kaže, Miko, da bih hteo da radimo film o porodici Karić. Ja pitam, ko su ti? Pa kaže, to je jedna porodica, znaš, prave ašove, lopate, i to. I odemo mi u dole. I sa Karićima? Da, pa, to je prvi film dokumenta da se ja radio sa Krivecom. Pa dobro, neku ekspozituru nisi otvorio, molim te, Miko je. E, ali pazi, i onda, da bi što bolju priču o meni napravio Krivec, on njima ispričao. Kaže, znate, Mika Stanković je snimatelj, on je snimao Druga Tita, Rezu Pahlavija, znaš ono, Himalaja, sve ono što se dešavalo. Rat u Bejrut i mnogo toga. Što su činjenice? Nije ništa ono fikcija, nego tako je bilo. Znaš, to je za njih bilo kako je. Ali dobro, to je, tad je spomenuo i on isto, tu priču o Iranu i Rezi i sve to je... Čekaj, ne, Miko, ovu carsku priču, ono da krenemo iz Bagdada, iz Persije, bre, alo, bre. To malo vreme da nam opišeš, kako je to Teheran izgledao, ono... To ja imam neke fotografije i ono... Mislim, to je strašno. Ja ne znam... Nisam iz arhive televizije Novi Sad tražio sve to zbog mene, jer ja nemam vremena, ja bi imao... zauzet sam stalo ovim poslovima, što sad trenutno radim oko Pupina, da napravim pravu priču, jer je, mislim, zaista je svetska priča, profesionalna. Jer ja sumnjam da iko od, kao snimatelj, radio to, snikati predsednika države, Himalaj, rat u Bejrutu, carevi kraljevi, mislim što je... Tito, Karađorđevo, Brioni. Da, pa nisam Brioni, ali Karađorđevo, pošto su odredili nas, televiziju Novi Sad, da mi snimamo... više nije Beograd, jer se on preselio tada već u Karađorđevo. To je negde od septembra 77. do kraja 79. To je poslednji lov. Lov je tek posebna priča, 79. I šta je bilo na meni ovo? Je li lovio ti to? Ne, onog Jelena. To je tuga. Priču si mi jednom ono. Ne, nije. Jednom si mi pričao. Muflon je bio. Međutim, to nije. To je tuga, tužno je bilo. On je nekih 15-20 metara, trebamo pola sata da prođe da bi se slika, da bi se slikao pored tog muflona. Mislim, tužno je, ali to je to. Niko. Jeste probali posle tog muflona? Pa je pričao si mi. Snislo od muflona sa... Da, bivte ko... Karađorđevo. Dobro, nisi Franju i Miloševiće posle tamo, ne?
Nije, to je već neko drugo vreme. Ne, ja sam prvo zišao informativni program, ja sam, pa da sve u svoje vreme, ja sam svoje uradio. Što sam ovdje... Tito Mufrun i Mika u Karađorđevu, koje je to godine, 78-9? Ne, 79. To je pred kraj života, to je decembar, decembar 79. Tu još malo pa je otišao. I Tito puca. Šta? I Tito, a ko niša nije? Pa ne, ko me puca ne znam. Miko... Ne, ali, čekaj, tu je problem, ovi naši pančajci, moji drugari koji su ih hvalili, naš drug s njima, druga Tita, kad umro, ja nisam hteo da idem na sahranu i onda sam ispao loš čovjek. Šta da radimo? Šta, Miko, imaš veliki minus. A dobro, možda ću kroz nešto drugo da popravim. Da, da, Jelice, probat ćemo ovaj da oživimo korzi. Zašto da ne? Evo, jednom nedeljno, jedna lagana šetnja, a Miko... Evo mi oldtimeri stanemo tamo, malo se da šetemo gore. Da, pazite, napravimo jedan krug tu, od ovaj, gde je sad ova, kako se zove, ideje, ne? Od bistroa pa od... bistroa, od, da, da. Do SDK ima. Do SDK, tamo, do kasine, od Nedeljka do kasine. Napravimo jedan krug, oko kruga u parku, i šetamo, mislim, evo, dva sata. Od 7 do 9, od 19 do 21, zato da ne... Ja, čekaj da te pitam nešto, je li to bilo... Ono, posle u svečanoj... A Jovanku jesi vidio? Ne. Kako nisi? Onda je bila već... Ne, nije. Kaširana, a? Ne. U to vreme... Bilo malo ovaj nas, u stvari bio je fotoreporter i mi kao televizija, jer je za Euroviziju, za sve ti sve radila Novosadska televizija. To je to što sam ja radio. I Jovanke nigde? Da sam... Pa nisam... Jovanka nigde... u bunkeru, u tom trenutku, u tim trenutcima. Da, nisu nam rekli, je. Nismo obavešteni. Gde je bili i kako je bili, dobro, nije bitno. Uglavnom, aj, dakle, Miko, ovaj, tvoja životna priča ne može da stane samo u jednu knjigu. Svaki odlazak, recimo, Himalaje, 3 meseca Himalaja, šta kažeš? Kako je to izgledalo, molim te, ovaj? Pa rešio sam ipak je, ali je problem što sam bez ikakvih priprema išao, što je neverovatno za... Visinske, nisi imao pripreme. Ma nikakve pripreme, uopšte. Ali je, što je to vrhunska svetska alpinistička, slovačka ekspedicija. Evo, šta je... Ej, moramo... Imao sam kontakt, ne, vrlo je bitno. Zokiju Rajačiću da odgovorimo. Dolazimo u subotu gore u Margitu. O, znaš šta ima gore? Svašta nešto. Pa sam ostavio Margiti ovu knjigu, je. To je vratit ćemo se mi kod Margite. Pozdrav za Srpsku Spartu i dolazimo u subotu. Pazi, od 10, čini mi se, do 12. Zvao me Steva Kmet da dođemo gore. Ovi, idemo zajedno. Mora se nađemo obavez. Pored Preobraženske crkve u dvorištu, tamo ovaj... I mora da reklamiramo tu. Kako da ne, ovo, to je naše... praktično naše dvorište. Margita je naše dvorište. Kao da sam znao, ja sam ostavio knjigu u Preobraženskoj crkvi, prema tome. Nego, ajde mi da se vratimo na Himalaje, iz Karađorđeva na Himalaje, molim te, Miko. Kako to izgleda na nekih 8000 metara? 8,5, 8. Ne, ja sam samo do 7000, što je nezabeleženo, ići sa kamerom bez pripreme. Pa zamislite, ovi avioni ne lete na 8000 metara, gde je Mika bio, a? Ali bez aviona. Kao da si imao krilo. Ali stravična je priča. Nas je 24 bilo tada. 81. Do 90 sam bio u komunikaciji sa njima. Onda rat počinje i sve to. Obustili sa Slovencima. Nažalost, od nas 24, 9 je poginulo na nekim drugim vrhovima svetskim. Oni su zaista vrhunski svetski alpinisti bili. Mislim, i sad, verovatno. Ali dobar teo tih koji su, malte ne, uspeli sve vrhovi Himalaja do svoje. Miko, te pitam nešto, sem kamer je si nosio one boce sa kiselnikom? Ne, ništa. Bez boce? Ništa. Au, svaka čast je. Vidiš, u ovom našem gradu bez boca kiselnika ni na 250 metara nadmorske visine ne može da se živi, prema tome, šta ti kažem, ovaj, to je to. Odgovorite, pozdrav, evo, Bon Scott, naš ACDC čovek. Dakle, Miko,
A društvo, kako je, kako to spavanje u šatoru? Ovaj, u šatoru, pa. Ali, znaš šta je, preživjeti dve lavine između ostalog, nisu to Himalaj tek tako, je, nego sam to sa kamerom, to sam sa kamerom doživio. Je. A postoji ta, postoji ta dokumentacija? Pa da ću ti, presnimit ću ti, imaš pa ne, taj film koji smo radili. Da, da, o Himalaju. A čekaj, oni šerpasi tamo, kako si njih video? Znači, oni nosači... Ne, oni su biznisim navikli, sve svetske ekspedicije idu preko njih, bez njih ništa je. To je osnovno. I se družio sa njima? Da. Jesi imao komunikaciju ovako? Da, ma ne, sjajni su ti, mislim... Profesionalci? Ima ljudi, pa našli su, hvala Bogu, ušli su u priču. To je turizam, to je biznis. I oni krenu dole, od Katmandua, pa idemo, a? Nepal. Išli smo, da, išli smo od Katmandua... E, čekaj, moram da te pitam, je li bilo hipika u to vreme, tamo, a? Pa nešto i nisu, nisam ih sreo. Ali, pazi, glavni cilj je svih... 10 sveća bio je Katmanduja, ne? Ne, jeste, ali mi nismo mnogo, meni više interesuo, bili smo Katmanduo, ali malo, sretali smo neke, ali do gore, kad smo krenuli... Ne, naravno, njih nema, oni su dole. Da, pa znaju gde treba da budu. A čekaj, ja ti pitam nešto. Ona njihova govečat, Jakovi se zovu, je li tako? Da, Jesi su nosili tvoju opremu? Mislim, jesi bio u bisagama njihovim, jesi stavljao opremu? Jesu. Da, Miko, to je bavu, pa iznajmiješ to, koliko košta, recimo? Prevedi to u evre, je. Recimo, možda se setiš, koliko košta jedan šerpas, da ti isprati, 500 metara, visinske razlike. E, to su plaćali ovi, ja sam išao kao snimat, to je ekspedicija u dušu Jugoslovenska. Čak sam dobio priznanje kao alpinista, Znači, dobro, ništa, ja sam prvo kao snimat i išao, jedino je. Ništa lova, ne treba ti lova, a onda idemo na Himalaje. Da. Vidite kako, Mika, popni se na Himalaje, 7,5 hiljada metara. 7. Tako. I čekaj da te pitam, nedostatak kiselnika, ili si osjećao? Ne, nisam. A onda punim plućima? Jeste. Ali mi je bilo strašno što mi je dosta vremena trebalo da se prilagodim na 5300 metara bazni logor. Ej, i sam ja jedno stigao. Pozdrav da pošaljem Mili Lojpur u Atini. Mislim, pozdrav od državne ekipe. Znam da nas prati i to redovno. Pozdrav, Mila, za tebe. To je jedna sjajna devojka, inače čerka, znaš ti je čerka? Od Mileta Lojpura. Živi u Atini. Ako nisi znao. Mislim, znaš gde su Himalaji, a ne znaš gde je čerka od Mileta Lojpura. E, molim te. Ja sam prvo bio na Olimpu, prva punina mi je Olimpu. Znači, morao sam sve ipak da krenem, da ne bude odmah Himalaja. Bilo bi jako mnogo, je. Ne treba preterivati, moraš prvo, je. Mila kaže, obavezno povratni pozdrav. Evo još jedan put. Jesi sreo Zevsa, molim te. Da nije bio u kuću, je. Taj dan imao je slobodan. Šteta. Dakle, molio si se i Bogu koji se zvao Zevs. Alo, bre, Miko, svaka ti čast. Pa, ništa, ja moram, ja sam vrlo ozbiljan u svemu, pa. Kako nije na Himalaja, nisam bio na onom. Ne ide. Ne sumnjam da bi stigao do Himalaja. Trebate krenuti sa dna Panonskog mora, Iskara Đorđeva. Pa, jesi bio ti na neki malo vežba tu, Avala Triglav, ništa. Ma ne, ali što ja sam bez ikakvih priprema išao, mislim, zaista je... Nemo nikada me zezit, možete. Ne, čas na red, pa evo, prekrstim. Pa reci, Titova pionirska, pošto smo mi pioniri Titovi. Pa ne, ja sam išao na veronauku, izvini, ne smo živjeli, ali ja sam išao ovo u crh, do duše ne u gornji grad u Margitu, nego ovo ovdje, sa dva tornje. Ej, kaže Miko, Mila Lojpur kaže, ovdje si jedan mališe popeo na Olimpu. Eto, vidite, mislim, ali ti mene omalovažavamo, Mikino penjenje na Olimpu. Čekaj, moraš da odiš prvo na Olimpu da bi stigao u Himalaje.
Što Lenin rekli. Ajde si bio pre toga na Frušku goru, molim te. Pa bio sam, šta je Fruške gore, to je ono. A vežba si u Deliverskoj peščari, priznaj. Mi radim na promociji i trenutno upravo Fruške gore. E, odlično, Fruške gore, Banstoli i to, je li tako? Hoću ti ispričati u vezi knjige, zbog čega je bitno... Pa svi stići ćemo mi do knjige polako, malo samo da... Ne, pa dobro. Da mi spuštamo se. Da, kad se spustimo se Ksimalaje. Da. A čekaj, imaš ti i one ratne avanture, čoveče, Bejrut, ono, ludilo. Pazi, ja te fotke sam pratio preko starta. Da. E, Bejrut je tek bila neviđena priča. Građanski rat. Građanski rat. Da. Ali, u Libanu. Ali šta se dešavalo? Mi idemo na Topovljicu iz američke baze, koja je kasnije srušena, kad je uletao kamion pun TNT. Idemo na Topovljicu u New Jersey. Helikopter. I kad smo se vratili, spremamo se, idemo polako u dolinu Beka, da radimo intervju s Arafatom. I ja nosim sa sobom fotografije iz Topovljače New Jersey. A tada ih nisu tih par dana gađali delove iznad Bejruta. I ostane mi, uopšte ne razmišljajući, da idemo u dolinu Beka, da ćemo Palestince da sretnemo. I posle nekog vremena zaustavim se. I to oni ortodoksni Palestinci, vidjeli pasuš jugoslovenski i sve to, međutim moramo da čekamo komandire. Jedno sat i nešto je bilo. Čemu što ja ono treperim, ne znam ako otvore to, kako, to je odmah streljanje, to povlječe New Jersey na fotografije. Ej, samo da odpozdravimo Krletu, ne brini, molim te, pas, šank noćas neće pasti. Ova Maleska je ekspeditivna po tom pitanju. Dobar potpor dizina. Da, jao, Žika, naš drugar Đujić, arhitekta, pozdrav za Miku i Džeku, starim prijateljima. Da, živ, pan projekt. Kako se zove, ne znam. Nije za poređenje, jeste za slušanje, učenje. Naš mladi igrak ima sve prednosti nove tolerancije. Naša drugarica Mila Lojpur prati ovo ispod Olimpa. Eto, vidiš, znači, žestoko, kao i sad je. E, ali je strašno. Pazi, mi odlazimo tamo. Ne znam šta će se... I uvijek sam na kraju balade izlazio. Izlazimo iz Libana, prenoćimo u jednom hotelu tamo u dolini Beke i taj hotel su kasnije srušili. Izrael je srušio normalno bombardovanjem. Zatim mi smo ušli u sada ovu problematičnu Siriju. Da, u Siriju. Iz Libana. Tako da je sve to, sve to priča, sve to život. Je. Mislim, život snimateljski. Ej, pozdrav za Kenny je tu, naš drugar, došao iz Londona, pa ćemo da napravimo. Kenny, kada će napravimo priču? Vidjeli smo se na danima pančevačkog rock'n'rolla. Nego... Drugo epizodno, jel? Miko, jesi sreo Lazanskog? On se nešto folirao da je bio tamo, a? Da. Nisi ga sreo? Pa on gledao tu, tvoje reportaže. Ma znamo igrače. Pa znamo igrače, pa on kao bio na frontu. Alo, Lazanski. Pa gledao si snimke, TV Vojvodina, je li tako? TV Novi Sad je. Jao, Dragana, Milin, Gago, hvala. Danas sam postavio, znaš, Rock and Roll in Pančester. Sjajno, a? Kaka brod. Ej, ime moje, Branislav Andanovski, pozdrav za tebe. Niko mora da odgovaramo. Da, ma jasno. Pa i ti odgovori. Odnosi si i na tebe, jel vidiš ovdje? Kao na primjer Žika, naš drugar Đujiće. Pozdravlja Miku, molim lepo je. Evo Mika, žije. Sa Himalaja, pravo ovdje. Ali Himalaja ne od 8882 metra, nego sa 7500. Ne, nisam hteo, ne treba pretjerivati, šta sad je. Ej, veliki pozdrav Miku. Evo, Gaga naša, znaš? Gago našu, milim. Gančitavu suku u Belgiji, čovjek. Da. Evo, Gaga gleda, molim te. U Belgiji, evo, slušam,
veliki pozdrav Miki, enciklopedija putovanja, najteži, ali zaista najteži. Ja mislim da gde pominje enciklopedija, ti treba da napriš jednu enciklopediju svojih putovanja. Da, svako... on zna, sticam okolosti, da. Dobro, to Genči. Da, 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 da. Genči je. Da, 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 evo, Ganče, pozdrav da, za Ganče. Da, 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 da. Pozdrav za Gančeta, ovaj, našeg drugara Pančevca, e, naši. A svetski. Sve naši, da. Naši, a svetski, ovi. Ovi. Miko, ta tvoja priča u radio televiziji Novi Sad, onda... Da, da, službeno, da. Traje godina, profesionalno. Pa sve u pravo vreme sam radio dok je trebalo, posle sam shvatio da to više nije to. I onda prelaziš u freelancer, ono što bi se reklo, ja? Pa, počeo sam da radim posle Kariča, počeo sam da za švedsku televiziju ovde, posle filma o Kariču, dokumentarno probijem. Čekaj malo o Karićima, molim te, ti si svedok njihove ekspanzije i procvata, show, mislim, biznisa. Da, da, pošto je vezano sa... Kontroverzni biznismena. Kad smo završili, da. Ne, kad smo završili posao, pređemo preko... Inače, nismo snimali u Pančevu ništa, nego odvedem ih ja preko u Šajku. Oh, u Šajku. Dragomir Karić, Krivec i tu bilo nas je. I tebi, Branislava, ime moje. U Šajku da, bio Karić. Dragomir. I on meni sada priča... on meni sad priča diskretno ovo, kao, Miko, znaš, kaže, mazao sam jednu mladu ribu, kaže, bojim se da Milanka ne sazna. Znači, Bogoljuba žena, ne njegova. Svastika. Svastika, da. To je bilo 87. Znači, to mi je taj prvi film koji sam radio, kad sam napustio Stani radio odos, televiziju Novi Sad. Dobro, nije za bakšiš kupio. Sva sreća da nije kupio za bakšiš. Šajku je. Jao, daleko mu lepa kuća. Aj, kupi nešto po Rusiji tamo, ale bre, postavi nama. Da šajku je. Da, ovi. Jao, Miko, i što kažeš ovi? Milanka. Milanka. A Milanka. Ne, ali vidiš, pazi, čovjek mnoge stvari zaboravi, ali ostaje nešto što ne može zaboraviti. Ej, Miko, pošto nisi otvorio ekspozituru, čudi mi da nisi otvorio gvožđeru, evo, prodišačove lopate, a? A, kako bi to ludilo bilo, a? Ovdje, ravno Vojvodina, mislim, imaš kome da uvoliš, evo, čoveč, a? Ja, oni su to mislili po Africi da prodaju, daš, plug i sve, plug je trebao bude glavni. Plugovi, da. Plug je, da, to je značajan deo njihove karijere. Zamisli ono Mika, akviziter, pa ima vezu, čovječ, dobije rabat, znaš koji bi rabat imao? Uopće nije zebancija, mislim, ljudi, halo, znaš, i Milanki nećeš da odcinkariš. I dobiješ rabat, i ovi sa švalerkom, i ručekom, i svima lepo u to ime. Zato smo tu gde jesmo, kad se spustiš sa Himalaja na dno Panonskog mora, evo da... Na čemu ste, pa na pivu? To je ono, čudni su putevi, gospodnje, moraš sve to da voliš. Drugo je. Jovi desek, pa se reze, pa hlavija. Čekaj, svi imamo po jednom život, znači, moraš da ga iskoristiš. Da. Mani se lopate i jašava, daj, drži kameru Miku u ruke. Sva sreća, živjeli ime moje, evo šta ti kažem, sva sreća, Mika se držao kamere, nije se dovatio lopata i oni tamo, Jašova, inače, ko zna gde bi završio, jedna mala ekspoziturica, Mika, zamisli sad Mika Benka, u asocijaciji Corporation Karić je. Težak je život na slobodnih umetnika.
Još meni... Ej, dete, trpaj pivo. E, još meni ovaj prijatelj, ovaj šef katedre sad u produkciji, ovaj, fakultetu dramskog, on mi je ranije govorio, Miko, daj bre završi akademiju, se zezoš, bit ćeš bar profesor. Ja kažem, neću profesor, nikada budem. Zato i nisam završio ovaj... Pa što sad da ovaj, ne skukneš kod ovaj privatni, mogu bi da završiš. Imaš titul, mislim, ono. Da. Da on ima drži predavanje. A, da držiš predavanje, ono. Joj, mi... Ej, Miko, prošao si ovaj tušta i tma. A pazi, ne možemo da se ne setimo ono, onog lepog druženja 70. godina sa Dabom, recimo. A, i ono malo tezgaranja, tezge, ono, narodnjaci, levo, desno, malo... A je, ovo je prilike da pozivamo našeg drugara Dabu i da mu poželimo ono, da, dobro zdravlje. Jest, samo. Dobro zdravlje. Kamera spasla Miku, nije smešno. I nije Mika, misli da mu fali, tačno, da mu fali akademija. Apsolutno. Šta? Kaže ovo, nije, kamera je spasla Miku. Nije, a ni uopće nikada nije smešno. Kaže Milo lepo. Naravno, da mu ne fali akademija. Pa šta će Miki akademija, bre, kad ima oštro oko i dobar zoom? Ma ne, to je. Što ja od većinih profesora, ti koji su, daleko su suviše od mene, je. Mislim, znaš, kamera je nešto vrlo praktično, je. To moraš da vidiš, je. Šta si uradio? Šta će to iza tog rade, je. To je kamera, je. Da, i oštro oko. Pa da je oštro, ovaj, moraš, toliko je kompleksno uopšte napraviti fotografiju dobro u filmu. Je. Što jedno je televizija i informativni program, ali... A gde pominješ ovaj fotografiju? Koliko si se bavio fotografijom? Ma ne fotografija, čekaj, sad shvati. Najznačajnije filmove u staroj Jugoslaviji, sticajem okolnosti, ja sam sve snimao o slikarima, Konjović, Bata Mihilović, Kečić, 10 filmova. A to je sve što je išlo preko Pančeva i kasnije moje firme, Cinepro. Znači, to su jedinstveni filmovi u istoriji kinematografije Jugoslavije. O slikarima i vajarima. I to vrte ovi na RTS-u dosta. Mm. Ja sam predlagao Pančevcima da prebace to na DVD, da prevedu. To su najzvačajniji. Pa evo za Novi Sad. Kao kulturnu predstavnicu Evrope. Možda samo, izvini, molim te, da pozivim Verko Roganović u Čikagu. I moje ime. Pa pozdrav i ti, molim se. Verka. Verka, naša. Vidimo se u Čikagu. Vidimo se u Čikagu, naravno. Verkica, naša drugarica. I dobri zubi. To, Milo Lazić je bio moj kamerman. Neski problem. Znaš, Milo je Lazić, kamerman. Ne, ja sam prvo direktor fotografije jednoj, jedna u televiziji, drugo je, moraju da shvate razliku između snimatelja i televizije i svega toga. I filmsko. I da, ajde malo to na filmskoj storiji da se zadržimo. Znači, radio si filmove uglavnom o slikari. Pa kako ne, pa šta je Kockar, Podosta koje smo radili? Da, Kockar Dostojevskog, da. Pa šta, to je fotografije, to je direktor fotografije. To sam isto radio ja, ali i producent. Jer niko ne zna, mislim, svi su se hvalili... Čekaj, ono je Serio Brenović. Ne, Podosevskom, pa ovo je Pančevo, ovo je moja firma proizvela Kockara, kad je iskira Vesna Trivolić, Tanja Bož, Pepi igrao glavnu ulogu. Pepi Bogunović. To je najskupliji film u istoriji kinematografije. Decembar 93. godine. Čekaj. Znaš koliko je to koštalo? Je li to 93. Je li to onaj moment kad je Ivan Rakižić? Pa šta da Ivan, pazi, to smo radili zajedno. Pa ja sam direktor fotografije i producent. Bez mene ne bi se to ni snimao. Ja sam, bukvalno trebao bi kuću da prodam da nismo završili film. Molim te. Kao produkcija sa RTS-om. A pročitaj od Verke. Ne vidim dobro. Ne vidim dobro, bez naoča nisam stavio. Ne, ti mora da pročitaš iz Čikaga kakav ti pozdrav stiže. Evo, Miko, najveći pozdrav na svetu. I tri srca, ljubim vas obojicu.
Neka sluša, veliki... posle ću objasniti nešto zbog čega idemo u Chicago i ko je dobio te knjige da predstavi Americi. Pogledaj kako nas Gaga vidi sad u Belgiji. Evo, gledaj ovu fotku. Pogledaj. Evo, Gaga je napravila jednu fotku. Kako nas vidi sad na njenom malom ili velikom ekranu u... Ej, hvala Gago! Hvala Gago, hvala Gago! Pozivi Gančeta, molim te. I recimo ono, ima rezervisano mesto za svirku ovdje, kad budu htio. Ganče svira gitaru, alo bre, se razbije bluz. Pa to mora da se čuje, ali tu nema ono. RTS-u snimatelj, takav je kamena tata, brada i moj Milanče zna tvog Miku, nije među nama ista škola. Moj prijatelj, da. Pretpostavljam. Da, pa. Eto ga. Čekaj, to je ono kad se snimalo i neke scene na platovu i oko doma omladine. Kockar. Nismo ništa. A šta je to? Nismo ništa u Pančevu, jedino smo Narodnu baštu, promenio sam špicu, tad sam slikao u Narodnoj bašti da bi počeo film sa Kockićem. Pa ne, nego sam igrao jako neko... Nije to, ne, nije. Kod Ivana... Kod Ivana si igrao ono nešto, da. Igrao tamo... Ne, nije Dostojevski bio dadet. Ej, Kockar, da, Kockar je sjajno, sjajna storija, sjajno. Ne, to je strašno. Pazi, ja što snimam, razmišljam, ali ovo je bilo stravično, najveća hiperinflacija svetu. Pazi, Honorer imala Vesna Trivalić 100 maraka, a Tanja Bošković 150. Dnevno. Sad zamisli taj novac. Pa ja bi Tanji dao i... To su milijarde i milijarde. Pa čekaj, ja bi bio sponzor Tanji za još 100 maraka više. Što se Tanje tiče. U kešu, odmah bi ja Tanji. To je moja dobra drugarica, moja vršnjakinja. Majka dva blizanca i molim lepo, ja nju poštujem i ja sam sa njom sarađivao na ovaj ili onaj način, to je već neka druga priča. I tako, Batomiko, ajde malo taj tvoj filmski deo nam ispriči. Kockar, pa imao si još, boga mi. Kako da ne? Pa daj da čujemo A posle, pošto ti Švedska u pitanju, onda ću da vratim i na Švedsku, jer imamo mnogo akcijone. Toga. Akcijone. Švedski akcijone. Ne. Znaš šta je u Švedskoj, šta se desilo? Najznačajnija prezentacija švedske kulture se desila upravo preko tvog druga Miki Stankovića i moje firme. Pazi, one dve emisije u Erdu i Ozesom. More toga što smo snimili desetak emisije. Ericsson je bio generalni sponsor. Tako da to ne bi ni snimili da nismo uhvatili Ericsson kao firmu koja je došla u Srbiju. Izvini, Miko, ne zbog čega ti to pitam. Jer ja sam u jednom svom životnom periodu odrastao i mnogi su odrastali na švedskim akcionim, znaš, koje smo gledali u Partizanu tu preko puta železničke stanice u Beogradu, znaš, švedski akcionim. Strava! Pa i jedno vreme se prikazivalo ovde u Zvezdi. Da. Pa, šta je sve? Na Matine, ala, švedski akcioni, pa... A mi kao u sasvim jednom drugom kontekstu. Ali ja se ne stidim što sam poprimio u životu deo švedske kulture. Na taj način. Makar bila i akcijona prema tome. A i mnogi od vas ste vaspitavani prema tome. Ako vas je sramota, ništa. Izbrišite to iz vašeg života. Pa je li bilo tako? Pa jeste. Pa šta sad je? Sramota vas da priznate? Ne. Nego sam bio sam u sali. Pa tapkaru si radili, znaš koliko? Da ti vratim, pošto je u Švedskoj i... Čekaj, moram da se zadržim ovaj deo moje mladosti. I Vesna Ilkić je tamo... Ne, nego sam sam sedeo u sali, kupio 10 ulaznica da bi gledao, da bi mi pusti Panta, da mi pusti film. Alo bre! Nego, tapkaru si radio čoveče... Ja vidi, da se vratim na Švedsku. Upravo ta priča, pošto je Vesna Ilkić bila tamo i ona me zvala, hvala Bogu, ja sam
nju da. Uzeo da ona radi, mada su meni nudili iz Beogradske televizije da vodimo neke novinarke, ja sam zbog nje ipak rešio da ona, mada molim sam tu lovu. Samo reci, da. Vesna u ovom trenutku radi, šta radi u Kraljevskom institutu u Švedskoj? Pa, ili pozorište u Kraljevskom? Ne, radilo je nešto, radilo je nekom manjem pozorištu, nije to, to je suviše veliko mesto. Naša devojka, sugređanka koja je napravila sjajnu karijeru u Švedskoj. Da. Sjajno, zaista sjajno. Gledat će ono, pa će da, ovaj trenutak da je pozdravim. I šta kajem, ej, molim, taj malo o Švedskoj, dobro, ja se zezam malo. Pa dobro, pa hvala Bogu, pa to treba da se sluša, hvala Bogu, da im davimo. Pa mene nije sramote, šta, bez veze. Nije bez veze, nego s mojim vezama, ja sam rastao. Pa jasno, normalno. Ti znaš kako funkcioniš ti. Pa debi, to iskustvo skupio, bre, ono. Nisam imao devojku, nisam imao ono, odeš tamo, gledeš ovo. Imao pare za bioskop. Nisam imao nekog kinta. Bioskop je bioskop. Bioskop. A škripe stolice. U Zvezdi, ondašnje Zvezdi, današnje Apollo. Aj, molim ti, Miko, tu storiju malo u Švedskoj. Evo, neću da te prekidam, bez obzira na sve. Ja sam to hteo preko Švedske da vratim. Prosto sam već radio za švedsku televiziju ovde. To je ono kad sam slobodnjak postao i to su prve priče preko Švedske. Zvali su me oni baš i da pređem tada dalje. A meni je bilo dosta, upravo pošto sam bukvalno celu Evropu uzduž i popreko obišao snimajući razno razne i filmove i ono televizija. Međutim, zašto nisam hteo da odem preko? Sve to naše ljude i to ono, jedno čekaju petak da se ubiju od alkohola. I onda dolaze k sebi preko vikenda i počinje tako. Međutim, i ta kukanja njihova i sve to, mislim, mogu sam stravično oduzmem da sam otišao da radim. Međutim, meni ipak ovde najbolje bilo. Pošto se lesi, ono, vraću ovoj kući. Kao što sam morao na Himalaju da mi se spustio dole. Miko, to tvoje iskustvo u zadnjih par godina i ta tvoja životna priča prelazi u nešto sasvim drugo. Interesovanje, a? Pa ne, ja nisam, svi mi nude, čak i da napišu scenariju i sve to, to je moje priče, što je retkost, mislim, ne sad da se time hvalim, sve, međutim, ja nisam nikad imao vreme, uvek sam nešto radio, završavao, pa i ovo sad knjigu što sam, koliko sam čekao da bi to objavio, jel? Čekaj, kako dolaziš do te spoznaje da baš trebaš o Mihajlu Pupinu? Pa, duboko sam ušao u tu priču još 2003. kad sam počeo da radim na filmu. I shvatio sam i tada, a i mnogo kasnije sam samo proširio tu priču. U stvari, ja sam već tamo negde 2005-2006. toliko znao o Pupinu i pokrenuo sam celu priču. Da nisam tada krenuo kroz neke silne feljtone i tekstove politici novosti, ne bi se ni znala ko je Pupin. Bukvalno. Da, setili bi se tako. Ne, zato što je on najznačajniji čovjek koga su Srbi ikad imali u svetu. Mislim, to ne može da se ospori uopšte. Jer uopšte, sada kad pogledam s ove distance, znaš ko su najznačajnije ličnosti Amerike kao naučnici? Koji nisu rođeni u Americi. Bell, Einstein i Pupin. A pazi, taj isti Einstein se Pupinu, kad su se upoznali pred kraj Pupinog života, poklonimo se do zemlje i kažemo, sad tek vidim, pored moje bivše supruge, mislim na Melevo, i vas, koliko su Srbi jedan obdare narod. To je Einstein rekao Pupinu, pošto su shvatili u stvari i on je znao koja je Mileva bila, a posebno Pupin. Pupin je bukvalno bio najznačajnijih ličnosti Amerike svog vremena. Jer, pazite, ništa nije moglo se desiti. Čak i George Eastman Kodak, 28. godine rešava problem Color filma, on zove Edisona, Pupina, generala Pershinga da im pokaže kako je rešio problem Color filma. Znači, bukvalno, ništa nije moglo se desiti. Ili Pupina zove
West Point da održi neka predavanja ili sve. Mislim, čovjek je takav lik bio i nama je najviše pomogao. Pa ova knjiga sa što sam objavio, to je najbolja priča da se vidi kako je on u stvari razmišljio o nacionalnom identitetu. Ljudi ne mogu da shvate. To tek sad kad vide ovu ilustrovnu knjigu koju sam ja objavio, šta znači? Znači, on, knjiga ima 12 glava, 12 ono poglavlja. U prvom on počinje priču o seobi Srba, sa Kosova, o Svetom Savi. Znači, on je ispričao i za tu knjigu dobio Pulitzerovu nagradu. Daj, molim znači, te, zumiraj ovu knjigu, molim te. Zumiraj ovu knjigu. Evo, da podignemo knjigu, pa prilisti malo tu pred... to je... Jer, mi sad faktički, baš preko ovih umetničkih slika i fotografijama, objašnjavamo da bi znao, prvo mi da bi znali, a i svet, pošto će knjiga biti izdata i na engleskom, možda na nekim drugim jezicima, šta je to? Jer on je savršeno kad je pisao, a 22. je napisao, 23. 24. je dobio Pulitzerovu nagradu za tu knjigu. I tek sada, kad se vidi kroz tu ilustrovanu knjigu, u stvari vidiš koliko on razmišljao tada o toj nacionalnoj priči. A Miko, da ti pitam nešto, kako stižeš do izdavača te knjige? Pomoću štapa i kanapa? To je borba više. Od 2009. sam ja dobio i Sanu je stao iza te knjige, evo sad sam tek objavio, to je borba moja, koliko je trajao. Izdavač sam ja, mislim, moja firma, isto firma. E, da si se družio s Karićima, nema bilo probleme. Pa uvek sam bjero društvo. Pa zašto sam došao kod tebe danas? Ej, hvala ti. Kod mene Miki i Šankirice, ali prema tome nemoj, molim ti. Čekaj. A te Miko... Viš, čekaj, pogledaj. Ne, evo, evo. Nikoli, pa, evo, zumiraj. Ne, ali ti vidi. Pazi. Aj, vidim. Karažo, znači, to je istorija, to je priča o identitetu. On je kroz tu knjigu za koju je dobio Pulitzerovu nagradu provukao celu priču. I ko smo i šta smo. Ovo je vrlo bitna knjiga sada, bukvalo ovo izdanje koje sam ja priredio, što je bio sklonjen, teo teksta o Svetom Savi koje je Pupin napisao, i sklonjen je bio Stefan Nemanja. Znači, ovo je već knjiga koja je od 79. je falsifikat, znači bio je sklonjen Sveti Sava i Stefan Nemanja. Mislim, dobro da. Znači, ovo je sad prvi put knjiga da se pojavljuje sa pravom pričom, jer to Pupi nikad ne bi dozvolio da se izbaci deo njegove knjige. A desilo se nama, je. Naravno, uvijek neka... Najviše je volao, koliko on razmišljao o svemu, najviše je volao upravo pesmu Ljermontova, ruskog pesnika. Znači, sve smo ilustruje da ne bude nešto ovi kuraju srpsku, rusku, englesku priču. Evo Pančevo. Mislim, mora pa da se zna da je Pančevo, da je Svetozar Miletić tu bio, da je morao da pobegne, jer je bio veliki nacionalista tada. Ima li tu kad išao u gimnaziju? Pa jeste, to je ta priča. Da, gimnaziju. Pa sve to deo te knjige. Jer mi moramo prvo i nas i svetu, i nama i svetu da objasnimo ko je bio čovjek. I kako je, upravo preko slike, Kraljević Marko je, bilo je Ravilo, znači sve... Sve to on sprovodi. A koliko je tiraž ove tvoje knjige? 1000 primjeraka. Čekaj, malo pre si mi rekao da će se pojaviti ove godine na sajmu knjiga. Da. Da, bit će promocija. Imaćemo promociju, vjerojatno sad bit ćuš pozvan normalno, krajem septembra. Pa i da mene pozoveš, ja i Marko ću da dođem. Mohamedu, dolazim. Dolazim, na sajmu knjiga. Franklin normalno najviše volao. Koliko ima strana? 330. Veliki broj fotografija. Ne, ima 101 fotografiju. 101 fotografija. Ali vrlo je bitno, što su sve naše ličnosti, pa evo vidiš. Znači, nema priče Kosovka devojka, on je napisao tu, zato se u knjizi nalazi Kosovka devojka. Kajduk Veljko. Slepi Guslar Filip Višić, znači, to je to, uopšte nije navijačka ili nešto, nego čovjek je napisao to. Ne možemo da sklanjamo nešto što bi trebali da
zaposlen. A koliko je bio njegova majka? Evo Hilandar on spominje. Olimpijada. Da, da, ali evo Hilandar spominje. Znači, to je sve, ovaj, to je ta priča. Ali šta je bitno za Pančevo? Što je upravo ta gornja crkva, Preobraženska, deo te knjige i fotografije i freske Uroša Previča. To je vrlo bitno što je, zahvaljujući Pupinu, normalno, Uroš Previč poklonio 7 svojih slika koje se nalaze u Lincoln, u Libertyvilleu, u crkvi Sveti Sava. To je normalno poklonio Uroš Previč. U novoj, no, Nova Gračanica. Da, da, Nova to je sve zbog naših u Čikagu. I, pored Čikaga, molim te. Znači, to, je, to se nalazi, to je deo knjige. Prema tome, da ne bude... Da lažemo naše u Čikagu. Ej, Zoran T. Popović ima jedan pozdrav za Miku i mene. Nego, Zoki, jel možeš da nastaviš u neki aforizam? Ajde, meti nas tamo. Pa možda stanemo jemu. Ha? Nismo mi baš ove. Ajde, stavi. A, pa Zoki, naš drugar. Otkačim jednu ribu. A, jo. Zoki, čestite mu ime našeg skromnog kolektiva. I želim... Evo, tu je, tu je i Njegoš. Ali znaš zbog čega? Pupin za Njegoša piše da je to najjači srpski pesnik. Prema tome, to je, to je ta priča. Šta, ako, ako je lagao Pupin, lažemo i mi. Jer, piše tako. Da je to najjači srpski pesnik. Mila, pogledat ćemo malo kasnije ovo. Nego, Zoki, ajde meti nas ovaj u neki aforizam. Meri, Miku, pošto... Možete da stane u ovoj... Ha? Ajde, Zoki, ajde, Zoki. Jedan aforizam. Jao, lepa, rado pozdrav i za tebe, dok ovaj... Naš Mika, Bata Mika, ovaj, prilistao ovog sjajnu knjigu. Koliko kažeš, 300 i nešto strana? 320. 320 strana. Je, knjiga teška kilogram i 800 grama. Da, pa... sad moram da vratim, upravo, apropo ove knjige. Ne znam, da, vjerojatno si čuo za Jocu Adamova. Da. Joca Adamov, kad je video ovu knjigu, on je baš... Kaže, ovo je knjiga koju svaka srpska kuća treba da ima. Znači, to mi je reklama upravo Joce Adamove. To je kao neka mala Biblija. Jeste. Jeste, istorija, ali iz jednog na drugog ugla. Evo, kaže mala, kaže ovaj, lepa Rada, Radmila, naša prelepe fotografije sam nagledala. Respekt za Miku, pozdrav za oboje, hvala Radmila za ovo. A evo... Prota Vasa Živković. O, bez prote, pa naravno da ne može ne, da... Mora sve da pa, to je ta priča. Ovo prođe ovaj. Ovo je vrlo bitna stvar. Za Pančevo, ove godine je 180 godina srpskog pevačkog, pančevačkog pevačkog društva. Hora. Zbog čega? Pupin u svojoj autobiografiji piše o tome, da je on išao na Straživo da odaju počast Branku Radičeviću. Mošti, kad su pranjali mošti. Znači, i Branko Radičević je tu isto. Tome. Zoki... Čovjek je savršeno sve znao kad je pisao ovu knjigu. Pazi, čekaj, moramo da znamo da je Pupin bukvalno bio jedan od najznačajnijih ličnosti Amerike. On je takvu biografiju mogao da napiše. Pa čim je dao Pulitzerovu nagradu? Ne, on je mogao, pazi, ovo je njegov, mogao je da piše o ovom šta je on u Americi značio i bio. On je provokao celu istoriju. To je priča o identitetu jednog naroda. Posebno Banat njegovi i sve to je. E, to je razlika u odnosu na svetske piste. E, pozdrav za Slavicu Rakirić. Nego ti, Zoki T. Popoviću, molim ti, ne samo što gledaš, nego napiši neki aforizam za nas. Sad nešto da baci ovo. Baci sad nešto ovde, da, konkretno ono da mi vidimo. Možda nije u elementu. Ma, kako, oni stanu u elementu, bre. Oni ne spava, bre. Oni stanu na aforizmima. On spava na aforizmima, znaš ono. Njegov krevet je sav u aforizmima. Aj, molim te, ovi, Zoki, imaš inspiraciju pred ovako dva, i plus Pupina, eto, šta, tri drugara. Tri drugara, iz Idvora, molim te. Malo mesto tu negde u Banatskoj preriji, koje se zove Idvor, a odatle je majka Olimpijada rodila Mihajla, koji se zove, i prezimena Pupin. Nego, Bate Miko, da te pitam nešto.
ovako, pošto ti si veliki poznavalac Pupina, koliko je istina, koliko trač da Tesla nije došao na sahrani Mihajlu Pupinu i da su oni bili u svađi? Ne, jeste. Došao je, došao je, bio je na sahrani, što je retko zbilo. Međutim, oni su imali različita shvatanja opšte i ratova i svega toga što se dešavalo Srbiji u vreme Balkanskih prvog svetskog rata. Tako da ne bi to ni pričao o tome, pošto bi pravu sliku onda dao, a ne moram ja da dam. Zbog čega Pupin neke stvari nije hteo da prihvati o Tesla i Tesla, prema tome, ne želim je. Što bi mnogi jedan dočekali, a ja savršeno znam dobro je. Postoji nešto što ne bih želao da pričam. Čekaj, molim te, objasni ti meni, ili objasni ovaj, gledalcima i slušalcima ovaj moment, kako je ličnost bio Pupin kad je Woodrow Wilson, predsjednik Amerike, u to vreme bio ovaj, sa njim na vizavi. Sad budem pošteni. Ajde malo da znamo istoriju Amerike. Da. Prvo, 1915. Na zahtjev Wilsona se osniva agencija za aeronautiku. To je danas NASA. 58. apsorbujemo u NASA. Prvo, hvala Bogu da Wilsonu treba Pupin. Prvo, kao naučnik. Kao čovjek koji uspostavio komunikaciju daljinsku. Znači, telefon nije ništa bio dok nije Pupin rešio taj problem. Znači, Pupin je otac daljinske telefoni. Znači, komunikacije počinju. Pa da li bi stigli danas i do informatičke rede da nije Pupin rešio taj problem? Daljinske telefoni. Evropi je trebalo 30 godina, od kad je Siemens otkupio patent od Pupina, 30 godina se polaže Evropa. Americi je trebalo 15 godina od New Yorka do San Francisco. Ali šta je Pupin? Zbog čega je Pupin njima trebao? On im je rešio glavni problem ulaska Amerike u prvi. Pupin je rešio problem sa NARA za otkrivanje nemačkih podmorica. Znači, Pupin je direktno učinio Americi. I pa na kraju knjige, baš ove, zahvaljujemo se predsjednik Harding Amerike 22. kad je napustio agenciju, to je današnju NASA, da bi se bavio nekim drugim stvarima, oni mu se zahvaljuju u ime američkog naroda i bele kuće za sve ono što uradio. Ali Pupin je bio republikanac, sad moram da se vratim na priču. 1916. Amerika još nije u ratu. Theodore Roosevelt, republikanac, koji je bio predsjednik pre Wilsona, kaže Pupin, ja vam zavidim što ste Srbi. Koji značaj su Srbi tada imali u Americi? Nemački ambasador kaže, sve se dešava 1916. Nemački ambasador kaže, najveći neprijatelj Austro-Ugarske u Americi je profesor Pupin. A ruski ambasador kaže, gospodine Pupin, kad gostujete u Vašingtonu, moja kuća je vaša kuća. Mislim, to je lik nad likovima upravo Amerike, je bio Pupin. Ja se izvinjavam. Hvala Bogu, normalno, dešao se. Zato što si pročišćavao pluće na Himalajima, alo bre. Ja, ovaj... Ti ste bez pripreme, nije? Pa, ja bez pripreme, najviše ovaj soliter 16 ispratim. Ništa bez toga. I ovaj, da znaš, upravo, pa zašto je Teodor Uzac rekao 1917. Ne da rekao, nego napisao pismo Srbima iz San Francisco. Čestite im Kosovo Day i želim veliku Srbiju. Teodor Uzac, republikanac. Pa možda će se sad promeniti ovaj odnos, pošto su republikanci sad na vlasti u Americi. Ali to je Theodore Roosevelt napisao pismo, to postoje. Srbima i sam, čestite im Kosovo Day i želi veliku Srbiju. Znači, priča o velikoj Srbiji je išla iz Amerike. To je tekst Theodore Roosevelt. Aleksandar i Pašić tu nisu baš... Dobro, nećemo to. Nego samo pričao malo zbog Amerike, da naši ljudi koji slušaju te, hvala Bogu i tamo, pa naša drugarica, da znaju, to je istorija Amerike. O sve što sam rekao, sam našu u američkoj štampi, znači nije ovaj... Pa čekaj, Batemiko, je li on naš ili je ovaj američki? Ne. Ko? Pupin. Do kraja života. Pazi, evo sad ću ti objasniti zbog čega. Na kraju života, moramo da znamo ta njegova veza sa likovnom umetnošću. E, to je bitno. Sad, još...
imamo jako mnogo toga kad je Pupin u pitanju. On je doktorirao u Berlinu 20. jula 1889. A 28. juna je Pupin presedavao skupom Srba koji su studirali u Nemačkoj i u Parizu. To je bio Kosovo, da je 500 godine kosovske bitke. Oni su se skupili, dodaju počast caru Lazaru i kosovskoj junaciji. Znači, Pupin je presedavao. Čovjek koji je došao iz Amerike kao postdiplomac. Mislim, ali pazi, to je istorija. Mislim, mi pojma nemamo, mislim, znaš, šta mi znamo. Šta si... Međutim, evo, on je taj čovjek bio. I ta vezanost za srpstvo. Sad ću ti objasniti vrlo praktično. Evo, dobro, gde? Ove, ne. Htio sam te pitam, da, Tesla bio jednom, kralje, za vreme kralja Aleksandra, na dva dana u Srbiju. Je koliko puta je bio ovaj Pupina? Ne, znaš šta, ne bih govorio, evo, ću sad da ti kažem nešto. Za Tesla, evo, da, dobro, i mogu i da ću. Tesla nije želao da se vidi sa srpskom vojnom misijom koja je provela u Americi dva meseca i više. Svi su hteli da ga vide. General Račić, ministar spoljnih poslova, Vesnić, Lozanić, predsednik akademije, Kraljevske akademije i sve. Hteli su se vidi, međutim, ovaj nije imao vremena. Jer nije bio baš mnogo naklonjen svim tim dešavanjem. Međutim, Pupin je do kraja života. Samo ovo da završim što sam počeo u 1889. On kupuje ove dve slike, siroče na majčinom grobu. Da, Predić, Uroš Predić. To kupuje u Parizu. Znači, dva meseca kasnije u Parizu, kada je diplomirao, kupuje te slike. A ovo su To je u Nevesinju. U Nevesinju, Hercegovački. Hercegovina. Da. Povodom Hercegovačkog ustanka. To je 1875. Uroš Predić. Znam ne, to su. Ali je to Pupin otkupio. I na kraju života, da bi znao, to njegovo srpstvo pravo. On naruči od Uroša Predića da uradi portrete Vuka Karadžića i Njegoša. To se nalazi u Pittsburghu, u Pittsburghu univerzitetu, u jednoj kuli ogromni, ima 200 metara visoka, to su te dve slike, da bi pokazao Srbima i Amerikancima značajne ličnosti srpske istorije. Znači, to je deo Pupinove kulturne i duhovne baštine koja je nama. Znači, to je ta knjiga koju smo izdali. Znači, kroz tu knjigu proučimo kako se čuva kulturna i duhovna baština Srbije, kako je on to uradio. Svetskog čoveka. Ne da svetskog. Ne svetski pa. Čovek kako čuva duhovnu baštinu. To je ta priča. Mislim, zbog toga sam ja objavio tu knjigu, jedno su slike i fotografije iz njegove autobiografije, a ovo smo samo dodali da bi shvatili kako se čuva identitet. To su, pazi, te da vidiš ove publikacije koje on finansirao, to su najznačajniji naši manastiri. A evo, jedan vrlo bitan detalj. Portret Ruđera Boškovića. To je Pupin u Parizu sreo Vlaha Bukovca i onda se dogovori sa njim da uradi portret Vlaha Bukovca. Pošto je postao već jedan portret Ruđera Boškovića i u toku bombardovanja Beograda je ta slika nestala. Austro-Ugarska je 1914. Normalno Pupin se setio odmah da naruči da suri, to sve Pupin plaća. Normalno tu je i portret Živojina Mišića. To je vrlo bitno. Kad se vratio iz Pariza, njemu najbitnije bilo da vidi Živojina Mišića i da ode u Čačak da vidi Stepu Stepanovića. Ali zbog čega? Pa Pupin je dao sve što imao kao hipoteku da se kupi oružje u Americi za Solunski front. I da angažuje dobrovoljce. Pa je! Dobro, Batemiko, da ti pitam nešto, knjigu si napisao, ali kako ide realizacija? Ja znam da odavno je tvoja želja da napriš film o Mihajlu Pupinu. Pa, ide polako. I neku story. Ja od prodaju ove knjige i sad pripremam englesko izdanje i mislim da kupim noc da bi završio i film. Da. Jer će dobar deo i tih slika i publikacija biti deo filma, ali i mnogo toga što uopšte nisam hteo da objavimo Pupinu, a imam izuzetno mnogo, zato što se mnogo krade. To neki koji su radili za mene kao klinci, nisu mi znali ko je Pupin, sad se predstavio kao najveći poznavalac i to su. Šta je bitno? U pitanju je rat.
Ovo je knjiga koju je Pupin objavio o srpskoj crkvenoj arhitekturi 918. godine. Tad je bio i predsednik Njujorške akademije nauka, normalno član Agencije za aeronautiku i jedan od član američke vlade. On objavio tu knjigu, gde na kraju knjige poskrebu pisao engleski arhitekt. Znači, to su najznačajniji manastiri sa Kosova i Makedonije, a knjigu je pisao engleski arhitekt Thomas Gretsch. Znači, to je istina o Kosovu, o značaju tih crkava još 918. godine. Znači, 100 godina, evo sad. I Pupin na kraju knjige poziva zapadne hrišćane iz Velike Britanije, Amerike, da posete srpske svetinje. Znači, te srpske svetinje. Mila kaže, navijam za, navijam za film. Veoma osetio projekat. A Milovan Lukić Lukara gleda. Lukara, evo vidiš, naš i vaš, bio je Lukara ovde prije jedno, skoro godinu dana. Pa opet će Lukara, kad budemo neku priliku imali, da dođe ovde kod nas, pa ćemo opet malo da pričamo. Pa Tamiko, film je ovako, koliko ja znam iz ovog našeg druženja, ipak neka mnogo, mnogo veća ono stvarčica od knjiga. Mislim, mada i knjiga. Ma ne, knjiga je i isto. I knjiga je, sve to treba uraditi. Ali film je za tebe ono, životna želja. Zato što je to svetska priča koju mi nikad nismo u istoriji kinematografije imali svetsku priču. A upravo ne zbog toga da bi ja to uradio, nego, nažalost, sklonjeno je iz naše istorije i sećanje i poštovanje. A ti si je počeo, koliko ja znam, 2003. Da, da. Znači, 25 godina ti furaš... Pa ništa, evo sad... Da. Da pričaš... izdam je ovo englesko izdanje i da uzmem lovu i da završim i film. Još. To je. Da, da, da. A ovi se seti jednom u 100 godina Mihajla Pupina. Zato što ne radim po sistemu pola pije, pola šarcu daje. U tome je problem. To je. Znači, pa dobro, pije sa šarcem pa će da bude a? Pa će da bude lovo, mislim, završit ćeš film. Čoveče, alo bre. Mislim, to ti je moj savjet. Ajde da ti ja budem finansijski javi medija može, a? Znaš šta? Ti budemo savjetnici. Kad nisam to radio ranije, kako sad da radim? Zavisi sa Karićima, već je bio gotov film, a? Hvala. Ko? Dragomir je ovdje sutra na šajku. Pa bi na šajku, bilo ono, za intimno društvo. Sa sve Milankom. Ne, bez Milanka. A bez Milanka. Samo Milanka, ne razumijem. Ljubim Milanku. Ali pazi, ovo su vrlo bitne publikacije o manastirima. To je ta priča kako se čuva kulturni duhov. To su najznačajnije knjige o manastirima srpske. Poslednja knjiga koja je zašto su decom. Iz Pupinove fondacije. Znači, on je sve to finansirao. Znači, mi imamo, prvo kao narod, Srbi imaju najveći dug imaju prema Mihajlu Pupinu. To su činjenice. I smešno je da još nema spomenika u Beogradu. Ja sam pisao... Pa čekaj, kad se izređuju ovi iz Azerbejdžana i ovi tamo, oni naši prijatelji, kineski ceo i ostali gungovi. Viš šta je sad propaganda, za čega idemo? Upravo podizanje Fruške gore, ali ovo je činjenica. On je svoju suprugu, Amerikanku, Katarinu Jackson, doveo u manastir Vrdnik, da je pokaže mošti cara Lazara i bukvalno tamo je bilo. To je Vrdnik Ravanice, na Fruškoj gori. Znači, i to smo isto stavili da se zna. Mogu američki turisti da dolaze, to je sad stvar ovih naših koji se bavaju turizmom. Promotera turizma. Ne, zato što nisu znali ni taj dete da je on... Uopšte niko nije znao čak da ih dovodio suproga, dovodio ih u izvor i nikad nisu ni pisali. Ja da nisam kroz ovu knjigu provukao, o to imam tekst iz 1922. godine, iz novina koje su normalno izlazili u Novom Sadu. Dobro, Batemiko, evo, polako nam vreme curi. Nego, jel hoće neko malo da popriče sa Batemikom, evo, putem video linka? Hoće, može. Ako hoće, može, evo, pozdrav.
E, Milovan Lukić, molim te, aj pročite, evo, Lukara, šta ti kaže, pozdrav za Miku, neumornog borca protiv svih nepravdi koje su nam učinjene i koje se i dan danas čine prevashodno Srbima, kaže Lukara, naš drugar. Lukara, pozdrav za tebe, pa kad budiš imao nešto za nju, reci ono, mi smo obeležavali uvek jedno vreme Duškovićeve dane i tako. A to me tek teško palo, kad se odlazi. Setimo Duškovića. Našeg drugara Duškovića. A šta radiš sad, mislim, sem ove knjige i nastaviš da je promoviš? Pa ne, zašto? Ja sam već par projekata u igri, taj film o Miki Antiću i pripremam tu englesku, imam još par stvari koje radim i u Pupinu, ono što trebam da uradim. Stalo mi je da uradim u Pupinu. Ne su mnogi, čak su mi i Francuzi nudili da radim igrani film u Pupinu. Ja sam to odbio i hoću prvo dokumentarni film da bi ušao što dublje u pravu istoriju, u istinu o Pupinu. A inače sad ne priješ ovako avanture do Himalajica i tako? Pa ne, bio video što. Video šta je. Pa da li bi sad otišao u Karađorđevo da je drug Tito živ? Pa ne, ja sam po službenoj dužnosti. Nema veze. Čekaj ovako. A to što je, pa vidiš da sam ispao loš čovjek zato što nisam išao da mu odam posao. Čisto, I remember yesterday, znaš, kao, aj odim sad tamo, mislim, dobro, nemam muflona, možda bi bilo hamburger sad tamo. Što je bio sjajan. Leopold Senghor, to mi je sjajna priča kad sam bio u 79. sa Kuliševskim. Da. Obala Senegal, Gvineja, Zelenorodska. Pazi, idemo kod... Gde? Zelenorodska ostrova. To je... Koja destinacija turistička je? Pa morao sam, šta da radi? Last minute, da putujete do zelenorodskih ostrova sa Mikom. Sjajna je priča kod Leopolda Senghora u Senegu. Ušli u palatu mi... Ali pazite, to je nosilac Nobelove nagrade. Da, tako. Čekaj, pa nisam ja tek neko, ja sam valjda neko. E, vidi, a sjajne priče, išli smo sada sa novi donosi nagru, hvala Bogu, sa filmskom kamerom, i mi idemo ispred Kuliševskog i uđemo u prostor, vidimo neki crnje, nešto, uopšte ne ukapira, Moma Popović koji je savršeno govorio francuski. Pite, gospodine, gde bi mogli da uključujem? Pa kaže, ja ću da uključujem. Lično, Leopold Senghor. Nosilac Nobelove nagrade. On je uključio ove nagruje. Nagruje svetluje. Inače, Lazar Koliševski je bio u to vreme predsjedništva Jugoslavije. Vidiš što, sećam se do... Pa čekaj, sve to deo moje mladosti. Deo mog života. Kao i oni švedski akcioni. Vidiš da nama, službenicima, nije bilo lako. Moraš tamo, ovam, vidiš, svuda te teraju. Teško je. Od muflona i stejkanje do Himalaja. Batamiko, aj, moraš da napišeš je... Ne, ne mogu zbog Pupina, ali veruj mi, mnogi moji prijatelji hoće da napišu scenarij i da se radi pravi igrani film. Ne, moraš ti jednu autobiografsku priču da napišu. Nema vremena, vidiš kad je čovjek stalo radi. Kako nema vremena. Evo ja ću da angažujem preko naše agencije, ili možemo medu, jednu sekretari, da, Jacka D.O. N. Marconi, jednu koja će samo da beleži to što ti budiš pričao, kao ovo, ali ideš u detalje, pazi, ona sedi i priča, ti ideš za tobom i ti se setiš Himalaja, i to poslije pretvoriš u knjigu, ali bre, zato da ne. Mislim, to bi bilo... Pazi, zaista, uvek sam najmanje, evo, da me ti nisi bilo, da ne bi nikad ni... Ali znaju, znaš što, znaju ljudi, međutim, mene mrzi, evo, šta je sad? A šta te mrzi, bre, mi? Šta te mrzi, mislim, to... Ovo pričamo, Mikina priča zaista zaslužuje, ne samo ono da se baci na papir, nego jednu filmsku priču, evo. Pazi, Miko... Zaista je redkost to, prosim, ja znam, hvala Bogu, kolege, i šta je ko radio i sve to, ali...
suviše razgranata ta priča terenski, a rađena zbog televizije i svega toga. I ta putovanja, kilometraže, promjena vremenske... Da, vrlo značajno. To mi je žao što niko neće da finansira film jedan. Apropo, bilo je da su Srbi snajperisti ubili po Sarajevu. Za američku firmu, 44 Blue Production, vlasnik jedan Srbin, snimali su film o Patriku Šavelu na dan Svetog Nikola. 92. su u Grbavici ubili Srbina, dečaka od 10 godina i snajpera. E to sam poludeo, onda kad vidim kako ispada Srbi snajperisti, mi smo doživali, ovo je plakao, cela američka ekipa, taj Patrik Šavel, on je najznačajniji ratni fotoreporter, o njemu smo radili film. To je bilo strašno. Ubiti dečaka i snajpera na Grbavici. Mi smo sišli sa Pala, ja sam za njih radio tada, normalno, kao film, 92. godine. Znači, ta njegova priča i njegovo viđenje, kao i tvoje viđenje u Bejrutu, a? Može se i ti zabeležio tako jednu scenu, a? Da, znaš šta? Bejrut, Liban, pa, građanski rat. Dolina Beka, pa razgovor s Arafatom i sve to... Pusti, znaš šta. A ja nosim znači... uvek fotografije, to pomeću New Jersey. I to imam i danas. Znači, i Arafata si poznao. Pa šta? A to je naš najbolji prijatelj, bre. Nesvrstveni čovjek. Štimo ga, nisam ga poznao, nismo se družili. Ali znaš šta, posao je posao, je. Pa zbog toga smo i otišli. Molim te, da tu priču preneseš našem ministru inostranih poslova. Dačiću da ste ti i Arafat... To je jako značajno, znači, zbog nesvrstanih. Mislim, šalimo se malo ovako, zbog naših poznanstva. Vidite kako malo treba da bi uspostavili konekciju ili... A ne mora da peva. Nika ne mora da peva, ali priča. Pazi, i Gvineja Bisao sad. To su naši prijatelji, tamo sam bio, pa čekaj, to je sve ovoj... A Surinam, sad... molim ti, si bio u Surinamu Ne, nisam tad mogao. Imao sam neki drugi teren. Je. U Surinamu nije bio štet. Gvineja bi sao... Sjetio sam još jednog vrlo bitnog detalja. U obali Slonovača. Poznamo nekog kapetana koji je iz Senegala radio za vojsku obali Slonovača. On nam čovjek priča, kad je čuo da smo iz Jugoslavije. Pazi, ja sam za nego, kad je on rekao, moj deda je ratovao sa Srbima i on mi je najbolje pričao. Pazi, to je 79. bilo. Pazi, a bi on u francuskoj vojsci? Ne, da, u francuskoj vojsci, da, da, ali, da. Ali pazi, on je To je bila francuska kolonija. Ali on se setio i kaže Srbija, ne kaže Jugoslavi, nego baš tada. Da, pa nije ni bilo Jugoslavije. A Senegala čovjek, ne, da. Ali kaže, ali ne, rekao je namak, kao, pa vi ste iz Srbije, je. Za njemu je Gusa, pa kaže, moj deda je pričao o Srbiji. Da, jer oni su bili... Mi smo bili gosti. Deo francuske kolonije i bili su priključeni francuskoj vojsci koja je došla na Solunski front, nešto sasvim najnormalnije. Znači, tako Gvineja bi sa... Ja, Miko... Pa morao sam, znaš šta, posao je posao. Pa nije, čekaj da ti pitam nešto... A Fidel Castro, Havana, jesi bio tamo ove? Nisam bio. Sad si me podsjetio nečeg drugog. Mogu da kažem jednu tužnu vest. Zgazio sam pudlicu u Karadžođevu, ali nisam video. Tad je bila prvi put gužva kad se vratio iz Havane Tito, jesen 79. I uopšte, kad su me uhvatili, pazi, to je gužva. Prvi put, obično, je nas malo bilo koji smo snimali. Mi televizija, fotoreporteri i sve to. Tada je bilo baš dosta novina. Ko ću onoj gužbi, da što ja pazim na dane pudliče. Prema tome, eto, sad si me podsjetio Havane, jer znam da je bilo... Tama su se vratili iz Havane. A čekaj, ti pitam, nisi slučajno bio na onoj turneji Tito
kod Kim Il-sunga u Severnoj Koreji i po Kini. Ne, nisam bio. Ja sam, kad se vratio, počeo da ga snimam od septembra 77. Tad je, su prešli u Karadžođu, ranije je to Beogradska televizija radila. To je bilo u avgustu meseca 77. godine. Da, ne, ja sam od septembra počeo. Rekao, čisto zbog veze sa ovim malim, ovim, njegovim unukom je ono. Pa nisam, znaš. Šta postaviš diplomatske odnose. Da, diplomatske odnose sa Severnom Korejom, pa ti to ono. Ej, da, bio Huo Kuo Feng, posle Mao Tse-tunga, u Kini i tako. U štetu. Vidiš, mislim, možda bi to bilo brze pruge i tako. Brze rakete. Brze rakete. I neku nuklearku, možda bi imali. Ej, Miko. Šta ti kažem, hoće neko da se uključi malo s Mikom, malo da priča? Nije se niko prijavio da sam. Pa, ajde, prijavit ću se, malo se zezamo, šta bez veze. Gledajte nas preko telefona, to je bitno, obavezna automatska rotacija i telefon u horizontalni položaj. Čisto da vas pitamo, jeste gledali švedske akcije? Ako niste Mikine priloge u to vreme gledali, možda se gledali. Gledali švedske, moram da kažem glavni glumci. Da. Ej, pozdrav svemu, kaže, da, konobarica, najviše, kaže Darinka, Daro, da li je prijela klopa u kordunu danas? Molim te, to mi je jako važno u ovom trenutku. Dara je bila na ručku u kordunu, sa društvom. To je reklama za kordun. A gde je kordun? Pa tu kod nas. Tu gde je bila Dara. Pa tu gde je bila Dara, tu je kordun. Kordun je tamo gde je uvek bio. Pa naravno, u ulici Svetozara Miletić, je li tako? Ili Braći Ivanović? Sad ja opet moram da se... Braći Ivanović. Braći Ivanović. Sad ja opet moram da se vratim. Da. Opet moram da se vratim na moj rad. Evo sad ti spomiraš Kordun. Jeste ti čuo za Ljubana Jednaka? Nisam, pravda. Kako nisam? Nije. On je jedino preživao pokolj u Glini, 41. I preživao Oluju. Tad je to stravično ubistvo u crkvi. Znači, i to sam ja morao da radim, apropo Kovina. Da ja to nisam uradio, ne bi ni znali šta je. Prema tome, eto, apropo Korduna, mislim, spominuš Korduna. A to ti tamo... A išao si tamo na ratište, ono, Vukovar i tako? Pa išao sam je. To, svedok kamera. A već sam ti rekao šta se desilo to na Grbavicu. Evo, neko proba da... Jao, nije... Ko hoće da se čuje? Evo, Mila, hoće da nas čuje. A, isključi to, isključi. Isključi. Odbi, da. Evo, sad, Mila, evo, Mila Lajpur iza Tine hoće u ovom trenutku da putem našeg video linka bude sa nam. Ajde, Mila, evo da te vidimo i da te čujemo. Ona je ispod Olimpa, tamo gde si ti bio nekada. Ajde, da probamo da uspostavimo ovu našu vezu. Ne može da se uključi. Zašto ne može? Može jedino Darinka i Jovanka trenutno. Evo, Darinka ili Jovanka. Jovanka, Znači, Mila, nemoj da nas zoveš preko Messengera, nego u live moraš, ne... E, tako je besplatna reklama za Kordun. Pa što za... Pop dole, bre, ono, sjajno mesto. Samo ja, evo, setio sam se, to je u Braći Jovanovića, u ulici. Sjajno mesto. Sjajna klopa, odem ja s vremena na vreme, do duše ne na klopa, ali ovako na piće. Piće ćemo da, kad budem vremena. Jednom, Kad ja budem, bio Panču, redko sam. Znači, imamo na checkpointu, Za sada ne. Za sada ne, Ne znam zašto Milo ne... Pa sam će ovdje počne. Ajde. Pričajte mi. Pa evo mi pričamo, nego bi mi malo da meznemo iz Korduna. Još tete što nema neki ćevapčići, Tamo ćemo otići jednom, malo da popričamo sa njime. Da, znači, otići. Da sam sve ja morao da odredim. Da. Pa čekaj, ali ima nekog još drugi? Jel sve morao sam da uredim? Naš i vaš večerašnji gost, dakle, stvarno fenomenalno. Mika od Karađorđeva, Reze Pahlavije, naš, a svetski, pazi, do Himalaja, do... Sengora. To sve naši. Sve su to naši. Malo sam me zbunjena, kaže Milo Lajpur.
pomagaj, nije što ne bih da se uključim, nego... Evo, Milo, probamo da i samo mi je žao, znaš šta, što nisi video Fidela Kastra. E, to mi je žao. Čoveče, pa, znaš šta, nisu me vodili, to je Beogradska televizija išla. E. Ja nisam je. Ne mogu da... Nisu me poslali po službi, da uspije. Da preželim, ej, tu priču, ono, Fidel Castro, Kuba, godina 79-a, ono, ludilo, a? Da, znači, to mi je promašao u životu, što nisam, da sam i njega to bi, sve bi rešio. A dobro, valjda ću se izvoditi, je. Pa može sad, evo, tu, uvek ima neki Castro na Kubi. I mi smo u dobrim prijateljskim odnosima sa njima. Zato ti ne treba viza prema tome. E, trebamo da vidimo da se podigne spomenik Teodoru Rooseveltu u Gračanici. Da. Jer on je čestitao Srbima Kosovo Day. Da. Želim veliku Srbiju. Znači, to je predsjednik Amerike. I on je mnogo važniji u istoriji Amerike kao predsjednik Amerike nego mnogi, mnogi drugi. Koji dolazi posle Wilsona. Ne, on je pre Wilsona bio. Da, to su te republikanci. Da. On je, evo, Milo, evo sad Milo proba da ponovo da se uključi. Ajde, Medo, kaže Milo, kako ide taj poziv? Nepismena sam, nije, dobro, evo, probat ćemo sad. Medo, molim te, ajde, probaj da objasniš. Koliko da znate, samo da možemo mi putem video linka da komuniciramo sa vama u datom vremenu, u datom trenutku. Evo, probamo da uspostavimo vezu. Trudimo se. Bilo bi lepo, a? I ako još neko hoće, ajde, Medo, probaj. Ajde, Medo. Evo, radi čovjeke. Pa radi čovjeka, radi čovjeka. Nego, Batemiko, sine prota, šta bi sa njim? Šta? Sine prota, tvoj. Nema video. Ne, znaš šta, izvini, sine prota ranije zvalo, sad je istog film. Istog film. Istog film je zvalo. Medo kaže, ne, nema video. E, ne znam, Mila, zašto, Ej, pozdrav, Čedi Vučkoviću, pozdrav, Miki, za nas dvoje i Miki od Čede. Hvala, druže, našem. Evo, probamo, Nema tu, nema video, ne vredi. Nažalost... Sad sam mi pisao da nema tu opcije, sad ako ide. Ne možem... To bih što sad radim. Ma dobro. Aj, dobro, nema veze. Uglavnom, Batemiko, ovu knjigu, sad ideš da promovišeš prvi sajam. Da. Sad se pojavljaju. Sad se pojavljaš ovako zvanično ili nezvanično? Ne, imat ćemo zvanično. Da sipnem pivo. Da, može još. Pa čekaj. Kakvi bi ljudi bili. Kakvi bi ljudi bili. Kao šta, glumimo nešto. Glumimo, ne pijemo. Glumimo, da. Ne pijemo, a pijemo. Sad smo fini ispred kamere. Da. Ovo nije veštak i nije reklama. Kad ne... Nabacimo To što su vidjeli pre neko emisiju, da ste vidjeli Jackie. Kad navatamo zvuk je stariji od slike. A kad napravimo, kad navatamo sponzor, onda će da kažemo... Da se polivaš ponovo, jel? Onda, da, kad polivat ćemo se ponovo i kazat ćemo koje pivo pijemo. Miko, šta kažeš za kraj ove priče? Šta bi ti da... Ništa, sad radimo, treba da završimo ove druge stvari. Pokušavam ovu knjigu da prevedemo i na kineski, između ostalog ruski, posebno što Kinezi nisu jedini preveli od svih svetskih ovu knjigu. Onu normalnu, kao Pulitzerovu knjigu, sa Pulitzerovu nagradu, međutim, to bi bilo i za Kineze vrlo značajno da saznaju. U stvari, preko ove knjige prvi put saznaju srpski identiteti. Jer ne postoji značajnija knjiga u svetu
gde može preko ovako ilustrovane da shvate ljudi. Jer nemaju više vremena ljudi ni da čitaju. Ali mnogo znači slike. Miko, molim te, stiglo nam je iz Belgije. Pogledaj, Gaga, šta je uradila? Gledaj kakva storija. Vidiš i vidiš jednu, vidiš da. Pupina, Arapat i vidiš Miku. Gledaj naša Gaga. Šta uradi? Miko, još si fotogeničan. U trenutku stiže fotkica, gledaj, neko ko je kreativan večeras u ovom datom trenutku, dakle, u 3 minuta do 22 sata, pogledaj kako naša Gaga to uradi. Pogledaj. Pogledaj. Jaoj, čoveče, gledaj. Mika. Molim, Mika, u datom vremenu, pazi, uopće nema zezanja. Arafat, Pupin i jedna ženska, a koja inkognito gleda vaše, a u galeriji likova, to večeras kad budem pustio, jo, ima da se slo. Hvala, Gago, u ime našeg skromnog kolektiva. Naravno, ima internet da stane. Gago, kaže Meda, ako pustim ovo, ima internet da stane. Pa nek stane. Pa šta? Pa ćeš posjeti mene da zoveš, da me pita zašto pa i, pa, i tre, pa, i tre, pa i treba da stane. Hvala. Hvala, Gago. Malo kasnije vidjet ćete ovaj prilog naše Gage. Kako je vidjela Miku u ovom kontekstu večerašnje priče. Da, sjajno. Sjajno, zaista nemam. Ne znam, Mila, šta ti kažem, zašto zvuk brži od štete. Nažalost, nema tehničke mogućnosti da se uključi Mila. Nemamo, ne postoji, ali eto tako. Nema tehničke mogućnosti. Evo. Ej, kaže Mila, lepo, volontiram Miki za prevod na ruski. Miko, a evo ti prevodilo. Da, pa evo. Konektuj se, mislim, napravi neku vezu. Sad mogu zbog veze sa Rusijom. Da. Znači su meni zahvalili Ataše za kulture zbog Kockara. Čekaj, molim te. Da, da. Moram da pozdravim Ifetu Ljajić, Muratovu sestru, od naših drugara. Da, da. U Ljubljani. Ej, pozdrav Ifeta, za tebe, jedan ono specij. Jel ima neki bajk skup, molim te, tu negde po Sloveniji, da, ili da, bliže u Italiji, Austriji. Da, ona ide i posećuje bajke skupove, ja znam to i tako. Reci ba ti Mikom. To je ono što se tiče Rusa, oni su posebno zahvalni bili što smo uradili Kockar, jer smo time nastavili vezu srpskog i ruskog naroda, to je... Baš Ataše za kulturu tada. Poslali su mi pismo kao zahvalnicu. Tako da trebamo i na ruske prevedemo u knjigu. Jer će tu najbolje vidjeti u stvari zbog čega mu je pevao ruski crkveni hor. Znači ništa nije moglo se desiti u Rusiji. Ali to je tekst New York Times. Da mu je ruski crkveni hor pevao. Da su već kod interneta stao internet. Je stao? Pa eto. Evo ga, idemo dalje.